samo udati čiče na rogovima, šablon je cenat, neki se vlasnici dogovorili između sebe, naosan i to tako bude, a pravilo Korida je na cenat. I koji se dogovorio u prikolci, dogovorio između sebe, ko nije gore se, oni iđe na šablon i zna se pravilo koji se uvate, oni isplata iđe, koji se ne uvate, koji je tio pola para, onaj što nije tio, što je iz Posušje ne dobio ništa, oni sa strane more ćevape poisti kući. Aha, i kolo. Pa ja neću ništa ćevape dobiti. Eto, to je tako. Dobre, Jule, čiče. Evo Čičo će reći. Nema šta, samo ljudi, nek bude, nek se to iđe na vrijeme, nek se ne muta zvolovi. Znači na vrijeme uvodite, izvodite, na pauzi nemojte slučajno da bi neko uvodio vola u arenu i tako. Znači ljudi kad sidnu uša, čovjek to pravi danas, evo vidite kako je vrijeme, more proći, more ne proći, nije ni bitno, ali nemojte gluposti raditi, znači niči vola na pauzi ne mora ući u arenu dok se ne prozove. Ko je dotra vola u prvom krugu, znači svi moraju biti u drugom, ne bode ako je najavljen u prvom. Ko je ne dotra na vrijeme vola, ne mora ga ni dogoniti. Eto tako je sinoć rekao Ćane i znači mora biti u redu, sve i gotovo. Ja se pričao. Jule je sudac za pobjednike, ima februari. To je to. Učaj, ne kaže to, čita urok je uvijek borbe. Čita. Da se zna išt po volove i tako je. I sve na vrijeme da bude. Znači nemojte, ko bode u drugom krugu, znači odmah ići na pauzu, da oni vola, nemojte ići kad počma Korida. Da se tu dangubi da se... Sva puta mora. Evo ja ću pročitati, ja vam želim to tako sreću još jednom svima vlasnicima. Tyson Ostevića je otvara Koridu i Mussolini od braće Budić. Hajdu Kacije Stanđevića i Lugo od Verdića. Jelenko braće Bagušić i Roki od Pengej. Aras od Marjanovića i Zekonja od Bobija. I Brnjo od Marka i Jaše i Milonja od Tri Vlaja. To je redoslijed prvi pet borbi, tako sam dobio, a za drugi krug Ćane će mi dati, pa ću ja u zadnjoj borbi, prezadnjoj borbi, pročitati za naredni krug, da znate vi otprilike koji su redoslijedi. To je to. To je to, nema šta. Jedan zajednički snimak, ajmo, jedan zajednički snimak.